Zvanično, Uroš Kabić, Ali i Miloš Degenek su novi fudbaleri Crvene zvezde. Da li su ovo dobri potezi, da li će se isplatiti i koliko je obeštećenje dala Crvena zvezda za ova dva potpisa, saznaćete ukoliko ostanete sa mnom do kraja. Sportski pozdrav, dobro došli. Danas pričamo o dvojcu koji je pojačao Crvenu zvezdu, doduše ovaj jedan čeka zvanično predstavljanje, ali kako tvrde naši mediji, posao je završen. Krenut ćemo od fudbalera koji nam dolazi iz MLS-a, iz ekipe Kolumbusa, verujem da vam je već svima dobro poznato ime i prezime Miloš Degenek. Momak koji ima 29 godina potpisat će sa Crvenom zvezdom ugovor na dve sezone plus 12 meseci opcije produžetka saradnje. Isti će zarađivati negde oko pola miliona eura u istoj, a što se tiče obeštećenja, Crvena zvezda, kako se navodi, uspela je da spusti sa 500.000 eura na 450.000 eura. Čekaj, stani, znam, sada ćeš mi napisati, nije tačno, 500.000 dolara su dali za njega, ali dolari kada se pretvore u eure, to je 451,500 nešto, nebitno. Svakako, 450.000 eura za jednog ovakvog fudbalera, iskren da budem, nije nešto što je mnogo. Može da pokrije tri pozicije, obe štoperske, i da odigra po potrebi na poziciji zadnjeg veznog. Naravno, isti nije korišćen na toj poziciji u Crvenoj zvezdi, ali kažem, ne bi bilo nemoguće videti ga tu. U suštini, radi se o fudbaleru koji ima zaista veliku igračku karijeru iza sebe. Veliko iskustvo je nešto što će mu sigurno olakšati ovaj treći mandat u Crvenoj zvezdi. Prisjećanja radi, on je iz Yokohame došao u Crvenu zvezdu 18. na 19. sezonu za 200.000 eura, da bi onda Crvena zvezda ga prodala u Al Hilal za 3,6 miliona, onda se vrati u Crvenu zvezdu za 1,5 miliona, da bi ga ista pustila u Kolumbus početkom prošle sezone kao slobodnog agenta. Sada istog vraća za obeštećenje, to vam je samo dovoljan pokazatelj koliko je loša transfer politika naših klubova, da je to prosto za ispitivanje. Svakako, Miloš Degenek, pored toga što ima 1,87 m, dobro igra desnom nogom, radi se o čoveku koji generalno jako veliko iskustvo ima i sigurno da će biti jedan veliki plus kada je Barak Bahar u pitanju, zato što je isti pokušao već nekoliko puta da ga dovede u Izrael, međutim nikada se nisu kockice poklopile. Iza ovog fudbalera je 13 nastupa i 1000 minuta u tekućoj MLS sezoni, tako da možemo da kažemo slobodno da dolazi kao igrač u kontinuitetu što se tiče tog nekog ili ti te neke minutaže. Što se tiče druge strane priče, ona nas vodi ka severu zemlje. Novi Sad saopštio javnosti, odnosno Vojvodina, da je Uroš Kabić novi fudbaler Crvene zvezde. Juče opšta detonacija na Marakani, najveći mogući projekat crveno-belih za narednih 3 ili 4 godine, upravo ovaj momak koji ima 19 godina, vidjet ćemo koliko će uspjeti da ostvari ta neka očekivanja koja su uložena u njega. Pored očekivanja, fudbaler koji vredi po transfer marketu 1,2 miliona eura, Crvena zvezda je za njegove usluge platila 800.000 eura plus procenti od dalje prodaje. Sada ćete mi mnogi reći koliko mi živimo u režimskoj državi, koliko ovo, koliko ono, Vučić rekao mora ovo, Čović rekao ovo, Tezić rekao ono, ne. Ovaj momak je pre 2 godine imao ponudu iz Italije tešku 2,5 miliona eura. Međutim, tada je Vojvodina stavila veto na celu tu situaciju zato što se smatralo da će napredovati i zato što se smatralo da je daleko moguće uzeti veći novac. Ali ovaj momak se nije razvio baš u tolikom pravcu koliko su Italijani prvobitno mislili da je zlata vredan. Pa tako, ovaj momak na kraju završava u Crvenoj zvezdi. Reč je o klincu koji je prošao sve omladinske selekcije reprezentacije Srbije. Ostaje mu još to da debituje za U21 i reprezentaciju A selekcije, kako god hoćete. U suštini, sam Zvezdan Terzić, Mitar Mrkela su najavili da će biti projekat, možda čak i za reprezentaciju. Ono što mi je fascinantno, to je da Mitar Mrkela ne zna kog je fudbalera doveo. Kaže Uroš Kapić, ako ste to primetili na konferenciji, tako da Uroš Kapić nam je došao, prosto neverovatno koliko
koliko se neozbiljno radi po svim mogućim parametrima. Isto je bilo za Petera Olijanku, čovjek nije znao dakle ga doveo, ali dobro, to vam je samo pokazatelj koliko se zapravo sam Iter Mrkela pita u Crvenoj zvezdi. Radi se o momku koji može da pokrije 4 pozicije, iako po transfer marku stoji da može da igra na 3 pozicije, dakle dobro može da se snađe na poziciji iza napadača, prirodno mu je desno da igra, također može i levo krilo da odigra po potrebi i ono što je neverovatno kod njega, može da dobro se kreće na poziciji klasičnog veznog fudbalera. Također Vošega je u nekoj modifikaciji koristila i u špicu, cela igra generalno se zasnivala oko njega u drugom dijelu prošle sezone, sada Voša može se reći da je odradila dobar posao, jer sigurno da će Crvena zvezda biti daleko ozbiljnija odskočna daska nego Vojvodina, uz dužno poštovanje. Ja koliko god da sam bio ljubitelj one politike Vošine da se njihovi talenti ne prodaju u Crvenu zvezdu i Partizan, jednostavno vreme je pregazilo takva pravila i danas to nije moguće. Svakako ovaj momak sada će mu skočiti cena, prvobitno što je potpisao za Crvenu zvezdu, biće interesantno vidjeti koliko će minuta dobiti obzirom da je na njegovom mestu zaista, zaista jaka konkurencija. Zaboravio sam da napomenem to da momak igra odlično levom nogom, međutim ni desna mu nije strana. Dakle, na njegovoj poziciji tu će biti zaista teška konkurencija. Nikola Mituljikić je trenutno na spisku igrača Crvene zvezde, mada mislim da će on na pozimicu. Filip Falko je povređen, vidjet ćemo kakav će biti status Italijana kada se oporavi, međutim verujem da mu sledi raskid ugovora. Osman Bukari je također tu, onda imamo Vladimira Lučića, Stefana Mitrovića, Kataja, to su sve krilni fudbaleri koji će se šaltati kako s leve tako i na desnu stranu. Peter Olijanka je također tu koji može da igra na krilu i koji će igrati najverovatnije na krilu ukoliko dođe napadač. Obrni okreni, Crvena zvezda za sada je klub koji posluje jednom jako pametnom transfer politikom. Ovaj transfer i ovaj dolazak samog Kabića i tu je onaj mali Kosta Nedeljković, to su dva velika projekta u budućnosti na kojima može da se zaradi papreno. Vidim da kao da me neko čuo kada je Kosta Nedeljković u pitanju, pre tipa 2 nedelje sam rekao ukoliko ovaj mali nastavi ovako da igra, borit će se za njegov potpis klubovi već u ovom prelaznom roku. Tako da su ga blindirali, ne bi trebalo da dođe do nekog iznenađenja. Generalno, kažem, Crvena zvezda bi mogla na ovom dvojcu da zaradi ogromne pare ukoliko budu pametno radili svoj posao. Naravno, takva situacija da bi se desila moraju da se poklope mnoge kockice, da ih zaobiđu povrede i naravno da se ta neka pregovaračka moć crveno-belih poveća ili ti podigne na neki viši nivo. Ujedno želim da prokomentarišem i to oko Strahinje Erakovića. U javnosti se plasiralo da je momak otišao za 7 miliona eura, zvanična cifra koju je platio sam ruski klub je 8 miliona eura, tako da te neke priče, te neke laže maže, mislim da je to ono malo neverovatno. Zaista 8 miliona eura je nešto što je malo. Ja sam očekivao dosta više, mnogi se ne slažete sa tim, XY puta sam pričao o tome, ali generalno ovaki fudbaleri moraju da idu za daleko veći novac, naročito što je on reprezentativac Srbije, nije dakle reč o, ne znam, Kosti Nedeljkoviću ili ti lopam Jevremoviću koji su mladi reprezentativci, već je reč o seniorskom štoperu. To bi bilo to što se tiče ovog izdanja. Danas na glavnom kanalu bit će fokus što se tiče žrebova, vrlo verovatno ćemo odraditi analizu protivnika, tako da ispratite kako live, tako i same videozapise koji će poizlaziti, ja se nadam, nešto kasnije popodne. Ukoliko ne izađu danas, sutra, obavezno čekirajte sve linkove iz deskripcije. Moje ime je Stefan, a mi se vidimo već koliko sutra sa novim vestima. Do tada, sportski pozdrav!